Ljudeki, dobar dan. Dobar dan, evo nas ponovno. Idemo se šetat malo. Šetkat, što bi rekli Filip i Zara. Onaj moj problemčić je riješen, hvala Bogu, ključ je nađen. Da, sve je nađen. Pa ste čuli, jedna od prošlih ide da se komentirali kako sam ključ pogubila. Da, hvala Bogu, nađeno je. Sve je riješeno. Sve je riješeno. Tako, sad imam malo... Ne znam, kod me Gordon ne vodi. Pa ne znam, vidjet ću šta je tu najbliže negdje do Velesam. Razmišljam šta bi bilo... A kam mi jurim, ne? Nemam pojma. Pa ja ono, odmah peta mislim. Odmah peta. I tako, ljude, kada pričamo, jutro smo se šetali, pa ćemo se šetat, posle ćemo raditi neke uštipke. I tako. Da. Možda na večer napravimo neku zezanciju. Možda nas vidite i da jedemo kolačem. Da, možda. Da slavimo moj rođendan koji je bio. Da. Jedan čak se i razmišljam. A sad ćemo vidjeti šta će biti, gdje ćemo i kak ćemo. Pa znaš igrat uno? Pa, možda sam i zapad igrala, ali nisam ovoga baš... Preveliki ljubitelj. Ništa, onda znate kaj ljudiki, imam plan. Idemo puno karte i Dragu će danas učiti karte tuno. I to ćete vidjeti kako ćemo odraditi. Jesi ti da? Pa može. Da te naučim karte. Onda nećete, idemo tu. Idemo kupiti karte. Ima kakva igraonica. To se inače u igraonici kupuju. Pitat ćemo u ovome. Otit ćemo do ovoga, kak se zove. Do ovoga. Joj ljudi, možete mi reći. Do... Avenju Mola imaš. Da, do Avenju Mola. Evo da vidite odmah što Draga radi. Pere stakla, nema brisače, hvala nema one te kućine. I tako ljudeki, tako eto mi se nalazimo na Kajzarici, evo malo okoline, evo vidite. I tako. Lijepo ćemo naučiti danas kartat, to ćemo preći. Ne mi molim to ovo riješi. Ne mi zvrnite ruku. Evo vidite. Lijepo, znaš kako. Tako, tako. Eto vidite, imam curu koja zna sve. I koja mi je pružila. Pa dobro, na Plitvicama mi je. Na Plitvicama mi je pružila lijepih stvari, ali ja sam povraćao nešto. Gordana imala u nedelju na slavlje, ali dobro, bilo pa prošlo, zato će biti ovaj put je super, uživamo i tako da. Znaš kaj bi mi mogli? Kaj? Lijepo na večer, kad ja tebe učim kartat, kupimo si nekakav čips, nešto i uz to si... Ti stvarno nisi kartala ono? A jesam nekaj davno, ali inače nisam onoga... Jel znaš koji su zakoni? Šta koja boja znači, a onda kako, kako protivnika natjeraš da mora vući karte plus 2 ili plus 4. Kažem ti, davno sam, ok, davno sam igrao. Ok, onda će te naučiti, to nije neki problem. I tako, ljudi moji, eto, lijepo uživamo zajedno. Niko nas ne ometa, šta je najbitnije. Ono,
duša Božja. Čak se, čak se, čak ono što je Gordana sinoć rekla, ko da smo u braku, ko da smo sretno ženjeni i ono. Tako da, ko da smo sretno ženjeni i živimo skupa, našli smo se stančić i dobro. Kaj? Pa, lijepe želje. Ali, valjda će i biti. Oči, kaj ne bi bilo. Šminkarica moja. Gdje tu ima bliže osim, da ne moram baš ići, ali dobro, daži moj. I tako. Kaj ti šutiš? Pa niš. Slušam tebi što pričaš. Pa daj se uključi u razgovor. Pa se, pokušavam se nadovezati na nešto, ali za sad mi baš... Pa nadoveži se. Pokopaj me. Ma da. Pa da. Baš. Pokopaj me, ajde. Pokopaj me, aj se. Ma je. Pa da? Ha? Pa je pokad nešto da... Više me moram nešto smisleno govoriti. Ne moraš, možeš i upaliti. Pa nisu to bedastoće. Kaj bi bili bedastoće? Ha? Pa malo mi je teško hodajući priče sad momentalno još uvijek. Još uvijek imam pozivice od ono što je bilo. Onda stani i priča, a ide. Ajde, ajde. Ajde, onda ćemo kažem. Da. I tak, ljudi. Sad idemo do Avenija Mola, idemo vidjeti da kupim UNO karte. I to je to. Da vidim koliko bi bila cijena. Okej. Okay. Da. Da. I da čujem gdje ti je sad ljepše, tu ili u Plitvicama? Pa, u Plitvicama je mirnije, mislim da bi tu je mirnije. Ova ulica gdje sam i, nije ljepar. Ali nekako tom, ne znam. Kaj ne znači? A ne znam što bi rekla za usporedbu. Ali sviđa i na svoj način. Okay. Tu si u Zagrebu, a opet si u 7 metrnu malo pometnu cesta, ali dobro. Ovaj, u Zagrebu, a opet si malo van. Mi si u gužvi. Sad momentalno dolazimo na glavnu. Da. Nisi u gužbi, pa onda... Nisi u gužbi, opet, a opet si on. Opet sam blizu, blizu da mogu i tramvaj i sve. Da. Pa lijep je taj kvart, stvarno, kaj je ide. Ne znaš gdje bi mogli ići pogledat. Možda imao kao u Flandu, kart. Pa mogli bi. Samo čekaj, gdje to kao? La, la, la. Nemaš nikakvu društvenu igru. A čuj, imao sam čovječa, podijelio sam. Znaš kako je to.
To dok sam bio klinac, onda ti je to bilo zanimljivo. Onda je to moja stara meni stalno kupovala i to sve, i onda šta, dešavalo ti se to da ono, počelo nam je smetati i svašta nešto, onda ono, nema više smisla. Znam i gdje bi bio tu kao fond, uopće nisam. Čekaj, sad ćemo mi vidjeti. Gdje je tu kao u Flander? Jel bi on? Tamo je. A negdje je tu. Samo di di di. Pita sam bi lakše bilo. Jer nisam baš... Ajde piši na navigaciju. Kao? A moj ti mobitel malo luduje, to znaš. Ne znam da će točno uputit. Mogu, ali ne znam da će točno uputit. Kakav mi je ekran zmazan. Ne, pajce na njim, jo. Čekaj. Pa bude ti on samo značio. Mi smo na... Cimenova, mislim da je. Ali mislim da to nema. Ljudeki, mi se... Odjavljujemo sada, ali... Sada pa se vidimo.